Nema lopte za Volera. Vrlo loše dodavanje Pavića. Dobrić ide u kontru. Sjajno zakucavanje. Sjajno zakucavanje Dobrića. Biće i dodatno slobodno bacanje. Odmah je bilo jasno da Dobrić ide na zakucavanje. Dobija i zaslužene ovacije za ovaj potez Dobrić. Evo još jednom, zadržao je loptu u igri i bum! Još i faul Pavić. I odmah timeout koji je zatražio Mihajlo Pavićević.